Hvala, predsednice. Poštovane kolege poslanici, poštovani gospodine ministre, danas ćemo načelno raspravljati od ovih 18 tačaka dnevnog reda o brojnim zakonima i izmenama zakona koji izgledaju ovako kako izgledaju. Sasvim sigurno da nećemo moći da kažemo dovoljno puno važnih stvari koje su danas na dnevnom redu. Vi ste govorili 43 minuta, ja imam 20 minuta i s obzirom da sam predsednik jedne opozicione poslaničke grupe, neću govoriti o dobrim stvarima ovih zakona. Znači, dobrih stvari ima, ali govoriću o onim lošim. Loše je, recimo, gospodine ministre, što mi danas nećemo mnogo moći da govorimo o zakonu o izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima. Svake godine u Republici Srbiji 600 ljudi izgubi život u saobraćajnim nesrećama, 5.500 teško, preko 15.000 lakše povređenih, više milijardi evra materijalne štete. I to su važne stvari. Kada je ovaj zakon donošen 2009. godine, bilo je na dnevnom redu Skupštine 63 tačke dnevnog reda, ali je ovaj zakon raspravljan odvojeno, zato što je važan. Važan je za građane da razgovaramo o tome kako je moguće da je nasilnička vožnja, kako je opisano u ovom zakonu, se obavezno kažnjava zatvorom, kako je moguće da čovek koji u Beogradu vozi mostom u suprotnom smeru ne završi u zatvoru, nego dobije materijalnu kaznu za koju on kaže nema veze, imam para, mogu da plaćam, i neke poene. U kakvom je stanju ova država kada je to moguće? I da li će izmene koje se ovde nalaze to promeniti? Ja to od vas nisam mogao da čujem u nekoliko minuta koliko ste potrošili na ovaj zakon. Nažalost, gospodine ministre, kao bivši predsednik Skupštine, treba da znate da, nažalost, nećemo o ovome moći da razgovaramo ni u pojedinostima, zato što su poslanici vaše poslaničke grupe na prvih 10 članova prvog zakona u ovom paketu, Zakona o strancima, podneli 340 besmislenih amandmana sa idejom da potroše vreme, da ne dođemo ni na raspravu u pojedinostima o ovom zakonu, ni o Zakonu o policiji, ni o svim ostalim zakonima koji se nalaze u ovom paketu. I to je loše. I tako nećete ostvariti onu nameru u kojoj ste govorili ovde o potrebi da se ovaj zakon menja, jer građani o tome neće moći da čuju ništa. I veliku priliku propuštamo da govorimo o onim stvarima koje se nalaze u ovom zakonu i da li su sve dobre i da li su dovoljno dobre. Vi ste naveli neke i to što ste naveli podržavam, ali ponavljam, da li se zakon ovakav kakav je sada sprovodi i da li će posle izmena se sprovoditi na drugi način? Zakon o javnom redu i miru, pričali smo o tome na odboru, to on ima jedan član, podneli ste ga, ja to pozdravljam, u oktobru mesecu, sa idejom da se kaznama, pa se povećaju kazne za korišćenje petardi. A mi smo danas u martu, prošlo je to vreme. Nije vaša krivica. Krivica je predsednika Skupštine koji nije ovo i većine koja nije htela ovo da uvrsti ranije na dnevni red. Da li bi onda sprečili da jedno dete, bila je vest, dete od 2 godine je uhvatilo petardu i izgubilo šaku? Da li se to možda ne bi desilo da je usvojen ovaj zakon? Sada je kasno, a nama je zbog svega što se dešava u ovoj zemlji, nasilja na sportskim manifestacijama i drugim mestima, možda potrebno temeljnija izmena Zakona o javnom redu i miru, a ne samo ovaj jedan član. Ovaj član nije sporan. Sporno je sve drugo. Zakon o nacionalnom DNK registru. Govorili ste o tome da je DNK identifikacija najbolji način za pronalaženje izvršioca krivičnih dela i kako će ovaj DNK da omogući bolje
bolji obračun policije sa kriminalom. I ne znam da li se to odnosi na slučaj Velje Nevolje, jer je njega upravo DNK veštak oslobodio optužbe za izvršenje krivičnog dela ubistva. Prvo je navodno nađen DNK materijal na mestu gde je bio ubijen, a onda je veštak rekao, a ne, nije taj DNK dobar. Odnosno, nije njegov bio nađen tu. Nađen je samo na kolima koje su učestvovala u transportu lica koja su osumnjičena za ubistvo, odnosno niko nije osumnjičen da izvršio ubistvo, imamo samo pomagače. A sada vidimo na suđenju da će verovatno Velja Nevolja da bude oslobođen i od tog pomaganja, jer je, kaže, DNK materijal nije bio čist. Da li će DNK, ovaj registar koji vi nama predlažete da uvedemo u naš pravni sistem Srbije, sprečiti da se Velje Nevolje i razni drugi kriminalci ne oslobađaju iz sudova kada se tamo nađu? Ja nešto mislim da neće. A šta će da se desi? Vi u tom zakonu potpuno isto tretirate DNK materijal i žrtava i osumnjičenih, i odraslih i dece. Po ovom zakonu će nečiji DNK materijal koji se nađe tamo, možda kao neke žrtve, da ostane. Da li ćemo ga obrisati? Ne može DNK materijal žrtve da bude u istom registru i da se isto tretira kao i DNK počinioca krivičnih dela. Vi to ovim zakonom niste regulisali na pravni način i zato je ovaj zakon loš. Ali, nažalost, nećemo imati prilike da raspravljamo o njemu u pojedinostima, zato što ćemo raspravljati o strancima investitorima. I hajde da se vratimo na te strance investitore. Da li su stranci investitori gospodin Vasilev iz Bugarske, koji se krio ovde u Srbiji, ali ne nešto mnogo krio, nego i pored poternice koja je bila za njim raspisana i u Bugarskoj i evropske poternice, on je u Srbiji radio svoje poslove. Privatizovao firme, javljao se na konkurse, dobio poslove vezane sa državom, kao i neki isto tako biznismen Gice iz Rumunije. Pa je u partnerstvu sa državljaninom Srbije, koji je prijatelj Srpske napredne stranke, dobio poslove od Ministarstva finansija. Da li su ti to stranci investitori o kojima ćemo slušati kada ovde bude rasprava u pojedinostima? Da li se Srbija pretvara u sigurnu kuću za kriminalce? Ili će Srbija da krene u borbu protiv kriminala i korupcije? Jer ono što ste govorili godinama unazad, da se na nekim listama pomera ta percepcija korupcije, sada su počele na tim listama, nažalost, da se pokazuje da Srbija ide unazad. Pa je na listi Transparency Internationala percepcija korupcije u Srbiji porasla i pali smo za nekih 5 mesta, čini mi se, na toj famoznoj listi. A zašto je to slučaj? Zato što imamo profesionalnu i depolitizovanu policiju. Ako je tako, zašto je inspektor Nebojša Blagotić iz Niša, kada je poveo istragu protiv jednog istaknutog prijatelja vladajuće stranke i finansijera, koji sa predsednikom Vlade putuje i predstavlja srpsku privredu, on bude naprasno i pokazuje se kasnije protivzakonito penzionisan. I čovek, umesto da bude nagrađen što se bori protiv kriminala i korupcije u državi Srbiji,
on bude penzionisan na silu, onda ga sud vrati, onda ga ministar, odnosno direktor policije ponovo penzioniše. A šta je on otkrio? Otkrio je kriminalne radnje, ali je otkrio da u toku njegove istrage, podaci iz istrage, kako sam kaže, preko BIA i Srpske napredne stranke stižu do onih koje on istražuje. I da li će, ministre, sada usvajanjem ovog zakona o policiji to biti onemogućeno? Neće. Odgovorno kažem da neće. Jer šta Zakon o reformi policije donosi? Pre svega, donosi mogućnost ministra da sam zaposli van konkursa ljude ako se u aktu o sistematizaciji pokaže potreba za određenim brojem izvršilaca na tom mestu. A taj akt je inače poverljive prirode. I ministar će moći da zapošljava ljude, naravno, samo isključivo iz svoje stranke. Ono što ovaj zakon, a ovako kako se usvoji, donosi narušavanje ustavnog prava građana na privatnost. Na koji način? Zakonom se propisuju bezbednosne provere ne samo za one koji se zapošljavaju u MUP-u ili već kako po zakonu nalaže se, nego, kaže, za sve lica u neposrednom okruženju lica koji se bezbednosno štiti. Gde se taj krug završava? Koje je to neposredno okruženje, ministre? Lica koja se bezbednosno štite. Ovako široko ostavljajući u zakonu, dolazimo u situaciju da svaki građanin Srbije će moći da bude proveravan od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. A znamo gde to vodi. Znamo države u kojima se na takav način država odnosila prema ljudskim pravima građana, kako su se stvari u tim državama završavale. Možemo da ih zovemo fašizmom, ovako ili onako, ali istorija je puna takvih primera. Sledeća stvar, ovaj zakon neće pojačati vezu i saradnju između tužioca i policije. Ono što će ostati zakonom definisano da policijski službenik primenjuje policijska ovlašćenja po naređenju nadležnog službenika, javnog tužioca ili drugog nadležnog organa izdato u skladu sa drugim posebnim zakonom. Time će ostati mogućnost da postupajućem policijskom službeniku koji postupa u istrazi po nalogu tužioca neko drugi može da kaže šta treba da radi i da li će da sprovodi tu istragu ili da je opstruira. A da se to dešava pokazuje anketa Udruženja tužioca Srbije, gde kaže da je u istrazi, da je u više od 200 istraga su analizirane, a u više od pola slučajeva tužilac je morao da interveniše kako bi se ispunio nalog koji je on u skladu sa zakonom dao policijskom službeniku, jer policijski službenici nisu hteli da izvršavaju te naloge. Da li je to, recimo, slučaj u slučaju Savamala? Da li je moguće, gospodine ministre, posle svih tih sjajnih promena Zakona o policiji iz 2016. godine, da se 24. aprila
odnosno noći 24. na 25. april 2016. godine, u gradu Beogradu suspenduje Ustav na nekoliko sati, da naoružana, maskirana lica drže zarobljene građane Republike Srbije, dok druga maskirana lica ruše nečiju privatnu imovinu i da 2 godine ništa ne znamo o tome od strane policije. Od strane tužilaštva smo imali da je policija opstruirala ovu istragu, da nije postupala po nalozima tužilaštva i da je jedina, čini mi se, žrtva, odnosno onaj koji bi trebao da podnese krivicu za to što se dešavalo tog dana, treba da bude odgovorni policijski službenik, dežuran u centru gde su se građani javljali te noći, tražili pomoć policije zato što ih je neko privodio, lišavao slobode, suprotno zakonu, Ustavu, a odgovor dežurne policije je bio zovite komunalnu policiju. I da li ćemo mi dočekati borbu protiv korupcije kakva postoji u Rumuniji, kakva postoji u Izraelu? Neko je juče ovde govorio o Izraelu kao uređenoj zemlji. U Izraelu policija trenutno saslušava predsednika Vlade za optužbe o korupciji. Da li je policija saslušala ministra Vulina da objasni odakle mu 200.000 i više, ne znam koliko, evra da kupi stan? I da li može u normalnoj državi da odgovor bude poslala mi tetka iz Kanade i da policajac koji postupa kaže da, u redu je, nema dalje potrebe za daljom istragom? Postoji tetka iz Kanade, ona je poslala, nema nikakvih problema. Sve ovo, ministre, u sve ove zakone nalazi se jedan sporazum međunarodni o saradnji sa Ruskom federalnom službom za bezbednost. I ja sam ga pažljivo pročitao. I tamo se nalaze toliko opširni pojmovi da se ja pitam da li mi na ovaj način prepuštamo našu bezbednost i uvid u stanje bezbednosti i to na koji način se ova država štiti bezbednost svojih građana drugoj državi. Neki pojmovi su jasno definisani, štićenih lica, objekata, postupanju, razmeni informacija, ali postoje i preširoko definisani pojmovi. I mislim da bi bio red da nam kažete da li je to slučaj i sa sporazumima koje imamo sa drugim bezbednosnim službama drugih država, ili je ovo neki ekskluzivitet. Sve ovo, ministre, način na koji započinjemo ovu sednicu, način na koji ćemo voditi raspravu o ovim zakonima važnim za građane Republike Srbije, treba sve nas da zabrine. Usvajanjem na ovaj način ovih zakona bezbednost građana Srbije neće biti povećana. Borba protiv korupcije i kriminala neće biti efikasnija. Ono što ćemo dobiti, dobićemo partijsku policiju, mogućnost ministra da samostalno zapošljava ljude, dobićemo u krajnjoj liniji jednu nelogičnost. Prvi zakona o izmenama Zakona o policiji govori o tome da jedino Ministarstvo odbrane i Ministarstvo unutrašnjih poslova mogu da koriste termin policija, a u Zakonu o bezbednosti saobraćaja vam stoji termin komunalna policija. I šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Da, ima 3 godine da usaglase zakone. 3 po 3 godine.
Vi danas ponovo produžavate rokove za donošenje podzakonskih akata u policiji ovim zakonom, iako nisu doneti svi podzakonski dokumenti na vreme i samo produžavate vreme i svoju samovolju. Hvala, prekoračili ste vreme. Hvala vam puno.